Mali bubnjar iz vrtića. Priča o ritmu koji spaja drugare. U vrtiću, srećno dete, živela su vesela deca. Među njima je bio i mali Nemanja, koji je voleo da sluša muziku. Ali Nemanja je bio stidljiv i nije znao kako da se sprijatelji sa ostalom decom. Često je sedeo sam u uglu i posmatrao kako se drugi igraju. Jednog dana, vaspitačica je donela razne muzičke instrumente. Nemanja je bio očaran bubnjem. Kada ga je prvi put dodirnuo, osetio je kako mu se srce poklapa sa otkucima bubnja. Bum, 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 čuo se ritam koji ga je opčinio. Nemanja je počeo da vežba. Prvo je udarao jednostavne ritmove, ali kako je vreme prolazilo, postajao je sve bolji. Naučio je da bubanj može da priča, da može da bude srećan, tužan, uzbuđen ili miran. Svaki ritam je imao svoju priču. Ostalu decu je počela da privlači Nemanjina muzika. Prvo su se samo okretala i slušala, ali ubrzo su im noge počele da tapšu u ritmu. Marija je počela da pleše, Marko da klima glavom, a Sofija da pecka prstima. Ritam ih je spajao. Hajde da sviramo zajedno, predložila je Marija. Deca su uzela razne instrumente, zvona, drvene blokove, šaktije. Nemanja je vodio orkestar svojim bubnjem, a svi su pratili njegov ritam. Nastala je lepa harmonija. Sofija, koja je volela da peva, počela je da improvizuje pesmu uz Nemanjin ritam. Mi smo drugari, igramo i pevamo, zajedno smo srećni i sve slavimo. Ostala deca su se pridružila i tako je nastala njihova prva pesma koju su stvorili zajedno. Vaspitačica je organizovala malu priredbu za roditelje. Nemanja i njegovi prijatelji su pripremili nastup. Kada su roditelji čuli kako njihova deca zajedno sviraju i pevaju, bili su toliko srećni. Nemanjin bubanj je vodio ceo orkestar. Od tog dana, Nemanja više nije bio usamljen. Imao je mnogo prijatelja sa kojima je delio ljubav prema muzici. Shvatio je da muzika i ritam mogu da spajaju ljude i da svako može da pronađe svoje mesto ako otvori srce i deli svoju strast. I tako je mali bubnjar Nemanja naučio da ritam nije samo muzika, već jezik koji svi razumeju. Kroz bubanj je pronašao prijatelje, poverenje i radost deljenja. A vrtić Srećno dete je postao još srećnije mesto gde su sva deca naučila da kada srce kuca u ritmu, prijateljstvo cveta u harmoniji.